Poslednjih dana najaktualnije su nekako tvoje slike na kojima izgledaš preporođeno i svakako vidno si smršala. Koja je to dijeta? Molim te, otkri nam taj. Ništa spektakularno, samo sam rekla curik, povukla ručnu i uzela burgiju 8, probušila kašiku, prestala da jedem. Šalim se, naravno, postoji jedna najnovija metoda mršavljenja, odnosno način ishrane. Ja se inače insistiram na tome da se svi u kući zdravo hranimo, a najviše ja zato što sam im najpotrebnija. Tako da se radi o neinvazivnoj liposukciji, odnosno liposukcijskoj ishrani. Samo treba izbaciti pšenično brašno, kvasac, šećer, sve što posjeduje aditive u ishrani, tako da sam sve to izbacila kompletno i to je to, mislim. I naravno fizička aktivnost, to je ono što je najbitnije. Da li je to nova linija, znači nova garderoba, jer vidim imaš sada, kažeš, problem sa novim stvarima, ali to znači potpuno neki šoping koji će... Nije neki preterani šoping, zahvaljujući mojim prijateljima iz prostora, imam uvek garderobu u koju nikad nisam mogla da uđem, sad mogu da uđem. Tako da sad ne izlazim iz suknje, znači samo suknje nosim. Nova godina, ali da li ima i nekih novih planova na poslovnom polju, što je naravno najbitnije za tebe? Pa znaš kako, radim album već 2 godine unazad. Malo sam se ulenjila i po tom pitanju, zahvaljujući pozorištu, jer sam jedno vreme živela intenzivnije u pozorištu nego na muzičkoj sceni. Album bi trebalo da izađe negde krajem maja, početkom juna i to je to što je aktuelno trenutno na poslovnom planu. Izašao je duet sa Frajlama, sad izlazi za koji dan duet sa jednim mladim, pardon, pevačem koji se pojavio pre pola godine, zove se Pavle Dejanić, jedan divan dečko koji mnogo voli rock'n'roll i uradili smo jednu rock'n'roll stvar, jedan duet, snimili smo spot, to treba da ugleda svetlo dana za koji dan. Prošle godine Vuk je krenuo u školu, savršeno je prvo tromjesečje, prvo polugodište. Kako sada to izgleda? Je li okej? Jeste okej, je u prvo vreme bio i za njega šok kao i za nas. Mislim, to je inače najveći stres za dete od kad dođe na svet pa do polaska škole, to im je najveći stres, a pogotovo za Vuka. Trebalo mu je vremena jedno mesec dana da se privikne. Ali sad je sve super. Očekujemo i novu prinovu u porodici Dačevićevoj. U porodici Todevski Dimitrovski. Čekamo devojčicu, ako Bog da, tamo negde početkom maja. I eto, to je to što je novo. Postaću tetka, već sam luda po tom pitanju. Tako da, eto, to je sreći, nema kraja.